Šta kuva tetka u nedelji za ručak? Ideš kod tetke na ručak. To se ona dovezuje na moju često repliku. Gde ste u nedelji? Pa rekao, kod tetke na ručku. Ali sam mogu nešto neku pametniju ideju. Kao, misli, gde svirate? Kao, gde ste u nedelji? Ovog puta tetka je otišla u Vrnjačku banju, tako da ako budem imao vremena, otiću na sladoled da se vidimo. Nema ništa od ručka. Bok, spremi neki ručak, pozove čovek. Može, ja sam danas spremao ručak i to, teli su da ga slikaju, da šalju. Ne, ne. Da se ovekoveči. Yes. E sad ćemo mi ovu emisiju da ovekovečimo u sledećoj rubrici. Došli smo i do naše poslednje rubrike, do spomenara. Prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. U mirnim pejzažima Južnobanatskog okruga na putu Beograd-Vršac, na ulasku Ali Bunar, nalazi se ljubav, briga i pažnja za najdraže, dom za stara lica Aquaten. Pružamo vam boravak, negu, raznovrsnu ishranu, zdravstvenu zaštitu i organizaciju društvenih aktivnosti. Jednokrevetne, dvokrevetne i trokrevetne sobe opremljene su po vrhunskim standardima. Za rekreaciju tu su propratni sadržaji. Osećanje kada smo sigurni da su naši najmiliji dobro i na sigurnom mestu je neprocenjivo. Dom za stara lica, Aquaten, Ali Bunar. Savršenstvo ukusa.
satkano u najfinijoj mlečnoj čokoladi. Galeb, pionir, Subotica. U mirnim pejzažima Južnobanatskog okruga na putu Beograd-Vršac na ulasku Ali Bunar nalazi se ljubav, briga i pažnja za najdraže, dom za stara lica Aquaten. Pružamo vam boravak, negu, raznovrsnu ishranu, zdravstvenu zaštitu i organizaciju društvenih aktivnosti. Jednokrevetne, dvokrevetne i trokrevetne sobe opremljene standardima. Za rekreaciju tu su propratni sadržaji. Osećanje kada smo sigurni da su naši najmiliji dobro i na sigurnom mestu je neprocenjivo. Dom za stara lica Aquaten Ali Bunar. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Štedi energiju. Nije japansko. Dobro greje, a nije rakija. Alfa plan vranje. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Videli ste kako su naši gosti nešto nacrtali ili napisali, manje bilo crteže, više pisanja. Pošto su se lepo pokazali, zaslužuju još poklona, zamolit ću Anu da donese darove keramike Jovanović, izvolite. Po pločicu. Talentovani ste, po pločicu da zalepite. Ne znam, ovo se nije dogodilo. Talentovani ste, to ste pokazali. Ja stvarno ne pamtim kad sam veliko poklona. A ono što vam keramike Jovanović poklanja jeste majica i jedan notes da imate gde da pišete. Hvala. I crtate, pošto ste sada pokazali da to zaista i umete. E, dobro, sada ćemo da čujemo i objašnjenja. Hvala keramici Jovanović, Zrenjanin. A da čujemo i šta ste nam vi to nacrtali i napisali. Pa ja sam u stvari trebala da prepustim Zorane, ali dobro, ovu izreku, ali mislim da stvarno ko veruje u svoje snove i radi na tome da mu se oni ostvare, da će se i ostvariti. Evo, primjer i Zorane i mnoge devojčice koje su meni poslale te svoje slike, verujući u to, ali su, znači imali su san, ali su morali nešto konkretno da urade da im se taj san i ostvari. Dobro. Zorane. Pa ja sam napisala Never Give Up, Never Give Up, nikad ne odustaje. Mislim, to mogu da počitaju i ovaj na knjige, ona nikad nije odustajala i kad sam počela nju, dobila sam ohrabrenje jedno i nikada ne ostati od svojih snova. Dobro, Žana? Slušajte svoje srce i koktel, kao koktelčić, koktel band. Koktel band u srcu. Da. Zorane, ja sam dodao gitaru, da mislim da upotpunimo Žanino mišljenje. Dakle, šta je potrebno? Dobro raspoloženje, dakle, srce dobro, može neko pićence, a može i neki instrument da se nađe, eto, lepo raspoloženje. Lepo, nama je u svakom slučaju ovde bilo zaista lepo raspoloženje, ovo mi je bila jedna od lepših emisija, ako vam Svarno? Znači. Svarno? A to ne kažeš svima. Takođe, ni mi. Gledaću snimak. Gledaću na YouTube. Gledaćemo sve. Zamolit ću Anu da donese dar cveće Reverend Vin za naše dame. Hvala što ste bile moje gošće. Hvala. I Zorani, Ivani i Žani. Naravno, veliko hvala Bojanu i Zoranu. Hvala lepo. Hvala cvećari Evergreen, kako novim buketima, tako i na cvetnim aranžmanima u studiju, frizerskom salonu Beba, butiku Koko i naravno ekipi koja je realizovala emisiju. Hvala i vama što ste nam posvetili sat i po vremena, učinite isto za 7 dana. Ćao! Sad svi oni mladići i devojke koji žele da naprave karijeru, ali ponavljam, samo u inostranstvu, mogu da se obrate meni, ja ću im vrlo rado pomoći, to ih neće koštati apsolutno ništa. Niko ne veruje u mene, u moje drugare, da kažu nemoj se zanositi što ne može da bude, pošto svi znaju kako u Srbiji to neprofesionalno, onda misli da je to tako inostranstvo, a tamo je skroz profesionalno, skroz drugačije nego u Srbiji. Posle tih dugotrajnih veza, da nisu dobre, one ne bi toliko dugo trajale. Znači, ja sam za to da se uvek pokuša da se nađe
da li nešto zajedničko što nas veže i tako dalje, jer ako je nešto, ako je Bog nešto spojio tako dugo, pretpostavljam da ne mora da bude pravilo, ali treba probati sve, ne a priori odbacivati, pogotovo ako tu iza te vezda ostalo nešto, ne mislim samo na decu ili na neko osjećanje. Pa ja sam za vic. Pa jedan kratak, kažu da je Čak Noris ubedio Milku Canić da kaže dobar dan. Još se poreže na tvoje dodire od stakla, nikada se ja iz svog srca nisam makla i još branim te, a znam da istina je taka, ja nisam živ od kad tvoja me je ruka dotakla. Od kad tvoja me je ruka dotakla.